znam da radimo i glupi domaći. Jelani ovdje, to znači da ja moram da brinem o kući i deci. Nadam se da su uradili domaći. Tata, stala si ispred televizora. Stefane, da li si uradio svoj domaći? Ne, nisam ga uradio, ali ne moram ni sada ga uradim, jer ne idem sad u školu, zato se sklonim, molim te. Ne, Stefane, nećemo tako. Moram da budem malo stroži. Ukoliko ne budeš odmah uradio svoj domaći, oduzet ću ti tablet i zabranit ću da gledaš TV. To je strašno. Mogao bih da podnesem da ne gledam TV, ali ne mogu da izdržim bez tableta. Evo idem. Da, Petra, ni meni se ne radi domaći. Da, da, i ja tako mislim. Odlično, sviđa mi se ova moja nova uloga. Biću veoma strog. Ana je sigurno već uradila svoj domaći. Ali za svaki slučaj ću proveriti još jednom. Što ona to radi? Ana, da li još uvijek razgovaraš telefonom? Malo čas sam te već čuo. Znaš da treba da radiš svoj domaći. Tata, da li si se to prišunio? Petra, moram da prekinem. Ana, ovako ne može. Ukoliko ne budeš odmah uradila svoj domaći, oduzet ću ti mobilni. Ja, dobro, evo, uradit ću svoj domaći. Jako sam ponosan na sebe. Odlično sam to uradio. Sada mogu i Janu da nazovem i da joj kažem da je sve u najboljem redu. Da, zlato, sve je u redu. Naravno da imam sve pod kontrolom. Ja sam njihov otac, valjda. Da, radi svoj domaći. Mislim da je Jelena ponosna na mene. Petra, ja sam opet. Da, tata je ponovo izašao. Možemo da nastavimo naš razgovor. Šta si otkrila? Poslao si mi jednu sliku. Ovo je super. Ja želim to da imam. Ovi nokti su sjajni. Kako bi to lijepo izgledalo kad bih ja imala ovakve nokte. Dobro, Petra, naćemo se u kozmetičkom salonu i onda će početi naša misija Novi nokti. Sada moram samo tatu nekako da nagovorim na to. Pošto su oni zauzeti, mogu malo da se opustim. Imam konačno dovoljno vremena. Ana, pa ti si ponovo sišla? Tata, htjela sam nešto te pitam. Da? Htjela sam sa Petrom da, bolje da to ne kažem. Petra i ja moramo da uporedimo naš domaći, zato ću sada otići do nje. Hoćeš da odeš kod Petre da uporediš domaći? Dobro, u redu. Htjela sam zapravo da budem iskrena, ali nisam smjela to da mu kažem. Dobro, idem ja. Šta sam to htio? Ah da, da se opustim i da se odmorim. Biće to jedno opušteno posle podne ovdje. Tata, zar ne mogu barem ovdje da imam svoj mir? Previše hrčeš. Šta? Gde? Kako? Ko je to? Stefane, šta radiš ovdje? Trebao si da radiš sa domaći. Da, tata, ali ovdje na bazenu mogu mnogo bolje se skoncentrišem. Zato sam donio svoje sveske. Da li sam to dobro shvatio? Zato što još nema vode u bazenu, radit ćeš ovdje svoj domaći? Da, zašto da ne? Nastavnica nam uvek kaže da trebamo da radimo svoj domaći gdje se najbolje osjećamo. Ali tata, imam jednu ideju. Mama nije ovdje. Kako bi bilo da napunimo bazen vodom? Stefane, ne možemo to da radimo. Mada, možda bismo mogli. Zašto da ne? Dobro, super. Obucit ću svoj kupaći. Ne, Stefane, prvo ćeš uraditi svoj domaći, a ja ću napuniti vodu u bazenu. Dobro, požurit ću. Sjajno, zašto meni ovo nije palo na pamet? Lepo je vrijeme, uskoro će leto, vrijeme za kupanje. Tata, zar ovo nije super? Da, Stefane, super je. I tata ne mora da zna da nisam sasvim dovršio svoj domaći. Vratila sam se. Ovo je bilo sjajno, super je funkcionisalo. Izgleda tako dobro. Svi će da budu zapanjeni. I Petra također zlakirala svoje nokte, super. Ovdje stoji jedna šolja, nešto mi se pije. Jao, ne mogu lepo da dohvatim šolju. Jao, sada mi ispala šolja. Ana se je vratila. Ana, mi smo u bazenu. Jao, zašto ne mogu da raširam svoje prste? Jao, neću uspjeti. Ostavit ću to ovdje tako. I mislim da je bolje stavim svoju ruku iza leđa. Ne mora tata to da vidi. Ćao, tata. Ćao, Stefane. Wow, pa imam ponovo vodu u bazenu. Obucit ću svoj kupaći i odmah ću doći. Ja, htjela sam zapravo da sakrim ruku. Ana, pošto si ovdje, možemo se takmičimo u plivanju. Ja, zar želite ponovo protiv mene se takmičite? Nemate šanse protiv mene. Naravno da imamo. Ja ću pobediti. Idem sad gore da obučem svoj kupaći. Jedva čekam da uđem u bazen. Biće super. Ja, ali kako da se sada presvučem? Ne mogu još ništa da pipam. Biće to veoma teško.
Tata, pa gde je Ana? Prošlo skoro sat vreme otkad je nema, zar ne? Jao, nikada mi nije bilo ovoliko komplikovano da skinem svoju odiću i da obučem svoj kupaći. Jao, slomi mi se jedan nokat. Ostavit ću ovu odiću na podu, ne mogu da je sklonim. Valjda ću moći svojim noktima da plivam. Pošto Ana neće da dođe, pokazat ću ti jedan skok. Moram još u WC pre nego što odem dole. Jao, kako da iskidam WC papir? Neću moći to da uradim. A kako da otvorim slavinu? Sve je previše komplikovano. Stefane, pogledaj! Ja imam svoju dasku za skakanje, skočit ću s ove ležaljke. Odlična ideja, ali mogu li ja prvi, molim te? Ne, Stefane, ja sam bio prvi. Jao, kako je hladno. Pa to si uradio kao beba, moj skok će biti bolji. Ćao ljudi, stigla sam. Mislim da tati ovaj bazen toliko odvlači pažnju da neće ni da primeti moje nove nokte. Stefane, zaista misliš da možda budeš bolji od mene? Šta? Znaš li s kim imaš posla? Ja sam svetski šampion u skakanju. Oni se lepo zabavljuju, a ja ću ovdje lepo da se opustim. Pogledajte me, pokazat ću vam nešto novo. Pokazat ću vam trostruki salto. Nije toliko lošo, ali šta je ovo u vodi? I šta to pliva u vodi? Šta je ovo? Jao, ovo su moji nokti. Jao ne, ponovo su se odlepili. Nisu mi to rekli u kozmetičkom salonu da ne sam da ulazim u vodu. Platila sam čak 20 evra. Nemam pojma šta bi to moglo da bude, ali izvadit ću to. Jao, neću nikada više da uskočim u bazen. Ali šta je ovo? Da li su to možda nokti? I, tata? Ana, da li ti imaš neke veze s ovim? Da, da, to su moji nokti, stavila sam veštačke nokte. A sad su se odlepili, priznem, nisam uradila domaći i nisam bila kod Petre, bila sam u kozmetičkom salonu. Kako, moja mala, slagala si me i nisi uradila sve domaći, oduzet ću ti sada mobilni. A sad smjesto odi gore, da radiš sve domaći to brzo. Ali tata, zašto? Mobilni zaista? Ako smjesto odeš gore, ostaćeš zauvijek bez telefona. Tata, a meni nećeš oduzeti tablet zato što nisam dovršio sve domaći ili? Kako, Stefane? Šta to čujem? Nisi ga dovršio? Šta to treba znači? Niža, tata, evo idem ja gore. Jao, ova deca, mislio sam da imam sve pod kontrolom. Vidimo se sljedeći put. Sve pod kontrolom.